Veliko nevreme koje je zadesilo prokupačka brdsko-planinska sela najviše štete nanelo je voćnim kulturama. Brzom reakcijom grada Prokuplja u saradnji sa Vojskom Srbije putevi su postali prohodni, ali meštani usled nevremena desetak dana nisu imali struju. Zajedničkim snagama meštani prokupačkih sela i Prokuplje uspeli su da spreče mnogo veće posledice nevremena. Žiteljima prokupačkih brdsko-planinskih sela sredinom januara snežne padavine praćene ledenom kišom zadale su brojne probleme. U pojedinim selima prekid struje trajao je i više od desetak dana, a brojni stočni fond meštana najudaljenijih prokupačkih sela sačuvan je i zahvaljujući agregatima za struju koje im je grad Prokuplje u što skorijem roku dostavio. Imali smo puno posla, prvenstveno raščišćavanje puteva, pomoć elektrodistribuciji da bi uspostavili sistem da sva udaljena sela imaju struju, ali kroz tih nekih desetak dana rukovodstvo je naravno moralo da reaguje i gradski većnici, svi smo na teren podelili agregate za struju. Ovde su braća Jovičići koji imaju preko 300 grla ovaca i koza i prosto taj agregat je iskorišćen i u tom poljoprivrednom domenu kako bi iscrpli vodu iz bunara i napojili stoku. Mogu da kažem da ćemo definitivno i kao grad pomagati ovim ljudima i da ćemo uvek biti uz ove ljude jer ovo je blago Srbije. U ovim zabačenim prokupačkim selima veliki broj mladih ljudi bavi se stočarstvom i voćarstvom, a voćari su bili ti koji su pretrpeli ogromne štete. Upravo Jovičići imaju preko pola hektara zasada dunja. Saznali smo da su te dunje od pola hektara, možda su dva, tri stabla samo koja nisu pukla. Rukovodstvo grada je, pored deljenja agregata, u nekoliko domaćinstva ovde u Trnovom Lazu podelila i pakete sa životnim namirnicima i pakete sa higijenom. Mi iz lokalne samouprave još jednom dokazujemo i pokazujemo da smo uvek uz naše građane i da ćemo uvek biti uz naše građane ma gde se oni nalazili. Evo ovde smo danas u jednoj od najudaljenijih mesnih zajednica na teritoriji grada Prokuplja i ponavljam, uvek ćemo biti uz svakog pojedinca našeg građanina kome je potrebna pomoć. Teško je vidjeti sami na ovakvim snežnim danima, zahvaljujući lokalnoj samoupravi grada Prokuplja. Hvala im još jednom na tim agregatima što su nam pomogli, da nije bilo agregata, jer 15 dana smo bili bez struje. Da nije bilo agregata, ne bi imali čin stoku da napojimo, a vidite sami da imamo preko 200 grla sitne stoke. Pre svega hvala im na razumevanju i što su se setili da i mi postojimo ovde, da i mi živimo, da i ovde ima živih ljudi i dece, pogotovo mlade i male. Znači, zahvaljujući prvo ovim mladim ljudima koji su ostali ovde i ljudima koji žive ovde i lokalnoj samoupravi, opstajemo i nadamo se da će lokalna samouprava još više da ulaže u ove krajeve što tiče putne infrastrukture, da se malo i put sredi, da još bolje stižemo do škole. Broj dece u Trnovom Lazu je sve veći, a ovde ima i dosta gazdinstava koje vode mladi.